Pozdrugari, ovo Tuender, ponovo sa vama u novoj epizodi o Warcraftu. Drugari, BlizzCon je prošao, Blizzard je rekao šta imamo da kaže, a mi ćemo danas da rezimiramo stvari vezane za World of Warcraft. Pre nego što počnemo sa pričom, ukoliko ste prvi put ovdje kod mene na kanalu, ostavite subscribe kako biste pratili najnovije vesti u svetu Warcrafta i naravno ostavite like jer to meni mnogo znači i mom kanalu kako bi došao u preporučene sekcije. A sada hajde da se vratimo na temu videa. Imali smo live prenos kod mene na kanalu na prvi dan BlizzCona i mogu vam reći da do sada nisam imao popularniji stream gdje je bilo u trenutku preko 45 ljudi na live-u. Hvala vam na toj podršci, to mi je znak da rad ovog kontenta ipak nešto vredi. Iako smo željni iščekivali da čujemo vesti vezane za World of Warcraft, Blizzard nam je dao potvrdne informacije, ali baš nije precizirao kako smo to očekivali. Da, Blizzard je zvanično rekao The Burning Crusade bit će pušten i ovo je bila glavna stvar koju smo svi nestrpljivo čekali da čujemo. Dame i gospodo, TBC kontakt je objavljen i uskoro će biti na live servere. Ali Blizzard nije rekao kada. Šta to treba da znači? Jedina stvar koju je napomenuo jeste da će TBC uskoro da se pojavi u beti, što može da bude za par nedelja ili mjeseci. Ali neko moje mišljenje jeste da ipak nije želeo da precizira datum, jer znate, slična situacija se desila u Blizzard kući i sa Shadowlandsom. Potvrđen je jedan datum, a onda zbog novo nastave situacije sa COVID-om, datum je hitno morao da bude promenjen. Tako da Blizzard nije želeo da ulazi u novi rizik i naravno kritike od strane community-a. Prosto jasno nam je rečeno, imaćete TBC, strpite se samo malo, što mislim da je sasvim razumno. Kada će TBC da izađe? Moje očekivanja su da TBC ekspanzija mora da bude na live servere najdalje do avgusta mjeseca. Što kada pogledam u kalendar nije tako daleko, ali baš nije ni tako blizu. Ali opet, imate puno stvari koje možete da radite do tada, tako da ja planiram da napravim još mnogo videoklipova u tom periodu. I to znači da Outlander prelazi na Legacy TBC content streamovanja. E sad, ima nekih stvari koje je Blizzard malo izmenio po pitanju TBC ekspanzije. Nisu velike, ali mislim da su sasvim u redu. Pa hajde da počnemo redom. Recimo, Seal of Blood bit će dostupan na Alijansi isto kao i na Horde. Odmah na startu pri patcha moći ćete da izaberete nove rase kao što su Draenei i Blood Elfovi. Znači, nećete morati da čekate da izađe Outland content. U klasiku TBC-a imat ćemo 5 faza, što je super. Faza 1 bit će Gruul's Lair, Makhterdon's Lair i Karazhan Sine. Faza 2 bit će Tempest Keep, SSC Raid Lady Vash, što je zapravo Tar 5 content. U fazi 3 bit će Mount Hyjal i Black Temple, ljudi, to je zapravo Tar 6 content. Onda u fazi 4 dolazi nam Zul'Aman i na kraju faza 5 bit će Sunvale Plateau. E sad, što se tiče servera. Trenutni serveri postaće progresivni serveri i uvijek će biti otključani za svaku narednu ekspanziju. A vi ćete imati izbor za svakog vašeg karaktera posebno, da li želite da pređete u TBC content ili želite da ostanete u eri klasika i tu da nastavite vaše uživanje. Ako izaberete da ostanete u klasiku, na tom serveru, na vašem loginu, na tom istom serveru, bit ćete u eri klasika. Blizzard je ovog puta omogućio i karakter boost, ali na malo drugačiji način nego obično. Karakter boost će biti boostovan na level 58 i moći će samo jedan karakter da bude boostovan na vašem akauntu. Znači, jedan boost na jednom akauntu na jednom karakteru. I to je to. I također da napomenem, ovaj boost neće biti moguć na Blood Elfove i Draenei. Kad uradite boost dobit ćete blue iteme i riding skill koji je naravno dostupan posle 40. levela. Još jedna jako zanimljiva stvar koju je Blizzard rekao kada je pričao o odabiru servera i ekspanzije između klasika i TBC, rekao je, svaka naredna ekspanzija i karakteri na tom serveru na kome igrate, moći ćete da birate u kojoj će ekspanziji da uđete, kao login u igrici. Jel znate šta to znači? Da posle TBC-a idemo dalje, Wrath of the Lich King, Kataklizma, čak moguće i Mist of Pandaria. Tako da nam je Blizzard
rekao, ovo još nije kraj. Mislim da su ovo sjajne vesti. Pa drugari, ovo su bile najbitnije informacije koje do sada imamo. Popričali smo skoro o svemu što se tiče klasika i TBC-a. Imamo dakle potvrđene informacije, ali ne i datume. Tako da bar imamo čemu da se nadamo ove godine. To bi bio sve za ovaj videoklip, a mi se vidimo u sljedećem videu ili streamu, a vi ostanite vovovski raspoloženi, a Outlander se odjavljuje. Pozdrav drugari!